Ćao, ja sam Jeca, a ovo je moja drugarica Beti. Već znate da naše emisije ne mogu da prođu bez matematike. Neću odmah matematiku. Ja bih prvo da popričamo sa bivšim učenikom naše škole, Tinom Horvatski i njenim sinom Nikolom. Ja sam Nikola Horvatski. Ja sam Tina Horvatski, Nikolina mama. Čega se sećate iz osnovne škole? Sećam se najviše što smo uglavnom svake godine išli na ekskurzije. U drugom razredu smo bili 10 dana na Paliću sa učiteljicom Katarinom, u trećem razredu smo išli na Deliblatsku peščaru sa učiteljicom Slavnom, u četvrtom su nas učiteljica Slavna i Branka vodile na Letenku. Kada jako smo puno putovali u osnovnoj školi, jer moglo se tada. Nikola, da li bi ti volao da putuješ kao što je mama? Volao bi da odem na putovanje kao što je mama, samo ne bih voleo da odem na onu plažu. Na koju plažu ne želiš da odeš? Na Deliblatsku peščaru. Nikola, kako ti u školi? Dobro mi u školi i idem se sa drugarima na velikom odmoru. Hvala vam na ovom razgovoru. Jel se sećaš šta smo u prošloj emisiji učili? Učili smo jednačine. A u ovoj ćemo da naučimo? Učit ćemo na jednačine. Ali hajde prvo malo da se nasmejemo. Učiteljica pita Pericu. Perica, koja je najveća lenština u ovom razredu? Ne znam. Pa kako ne znaš? Ko stalno gleda šta drugi rade? Pa vi učiteljica. Ali kad smo se tako dobro nasveli, hajde nam se predstavite. Ja sam Sara Rokvić. Ja sam Ksenija Kupilović. Izvolite. Ova nejednačina mi je nejasna. Hoćeš li da mi objasniš? Naravno. Piši. X minus 7 je veća minus 8. X je veće od minus 8 plus 7. X je veće od minus 1. Odakle tebi je ovde minus 1? Ovako. Ako levo i desne strane nejednačine dodamo isti broj, nejednako se neće promeniti. X minus 7 plus 7 je veće od minus 8 plus 7. Dva suprotna broja daje 0, tako da imamo sten, x je veće od minus 8 plus 7, što daje 1. Minus. A hoćeš li ti meni da rešiš ovo nejednačinu? Naravno. Piši. Minus 7x da bude veće ili jednako sa minus 14. Prvo ćemo raditi jednu nejednakost. Minus 4 i minus 1. Koja je veća? Pa minus 1. Pomnožimo li obe strane sa minus 1? Znak nejednakosti će se promeniti. To ćemo učiniti i kod ove nejednačine. 7x je manje ili jednako od 14. X je manje ili jednako 14 podeljeno sa 7. X je manje ili jednako 2. Kako još možemo predstaviti rješenje ove nejednačine? Možemo na brojnoj pravi. I na brojanje. Plus 1, 0, 1 i 2. E, sad smo spremne za kontrolni. Petice su nam zagarantovane. Na
Nalazimo se u hemijsko-tehnološkoj školi u Subotici. Saznat ćemo šta to radi tehničar modelar odeće. Zamolit ćemo učenike ove škole da nam se predstave. Ja sam Dragana Delić, učenica odeljenja 3.15. Sabova, ti te voljuka ne iti za tebe. Ko će nam od vas objasniti šta ste mi naučili u ovoj školi? Znamo da napravimo ženske pantalone od džinsa. Wow, pa meni bi trebale jedne. Kako se to radi? Sašit ćemo ti jedne pantalone. Tarva sam Eljma, baš da reku formalno dego. Kreirala sam pantalone od džinsa. Nacrtala sam samo osnovu olovkom koju ću kasnije obojiti. A ona je već završila svoj crtež. Možeš pa da igra vestika na dresko, zamirate kada mi se... Sada ćemo uzeti mere neophodne za izradu pantalona. Prvo obim struka. Ostanak 72,5 cm. Zatim obim bokova. Saskat 3 špije. 102,5 cm. Možda postoja na terik 4. Sledi dužina pantalona od linije struka. Sasti za mjesto. Ova mera je 111 cm. Prvo špije. Obim kolena. Na 40 cm. I obim nogavice na dužini. Na 12. 41 cm. Jeste išla sve kestak tamo za rejit. Ostan, jeste odkupila sam i žele rastar kestak tamo hatu. Prvo sam konstruisala prednji deo. Nakon toga sam ga prekopirala i na njega konstruisala zadnji deo pantalona. Od delova sam pripremila tajl, džepove, šlic i na kraju pojas. Ezeket a részeket aztán ki lehet kopírozni. Krojne delove sada možemo kopirati. Na osnovu njih krojimo. Ha kész az alapító szerkesztés, leteszünk egy másik papírra, és aztán rádival a fővonal mentén elkezdjük. Kada je pripremljen osnovni kroj, postavljamo ga na drugi papir. Sa radlom, povlačeći po linijama, bušeći, kopiramo krojne delove. Makazama iskrojimo delove pantalona, opšivak, prednji i zadnji deo, džepove. Nalazimo se u specijalizovanoj učionici gde se pomoću kompjutera izrađuju krojni delovi. Ja sam Jelena, a ti? Sam to Babrana Kivinak i Šnedika Ostajuš Valjuk. I šta ćeš sada da radiš? In možbe fogom vidnja sami to gibbe. Uneću one krojne delove u računar koje je moja drugarica pripremila. Elektroniku šceruzara i šerea folijara. Za ovo će mi biti neophodna olovka i folija za digitalizaciju. Nakon što sam odradila ovu operaciju na krojne delove, dodaću šavove. Pokazat ću vam. Ja sam Beti, a ti? Tina. Videla sam da oni tamo crtaju slobodnom rukom, a šta ti radiš? Ovo je tekst dizajn program pomoću koga pripremamo tehničke skice. Mnogo preciznije određujemo šavove ili ako je reč o kolekciji, pripremamo je brže i efikasnije. Kako se zoveš? Hermina. Sviđa mi se, šta to radiš? Három lét programot használok arra, hogy ekologičnije. Koristim 3D program za prikaz modela. Ekologično se ponašamo jer na ovaj način štedimo materijal. Kristina vagyok és a Farben Adrag szobászati képét csinálom. Fontos, hogy ezzel a programmal... Zovem se Kristina i pripremam krojnu sliku za izradu farmerica. Važno je da sa ovim programom možemo odrediti utrošak materijala. Da se smo se upoznali sa pripremom krojnih delova, a sada će... Barinji Juanita. Objasniti dalje rad. Most fejezem be a szobászati rajzot, és most... Završila sam krojnu sliku i sada ću krojiti električnim nožem. Thank you.
Pošto izrađujemo pantalone voditeljki programa, ja ću ručno iskrojiti delove. Na zadnjem džepu beležim ukrasni štep. Izradit ću ukrasni štep. Preštepaću gornji rub džepa. Sastavit ću nastavak zadnjeg dela pantalona i preštepaću šal. Mogu ja da probam? Ovo neće. Megmuta to makad. A saratnija da ješa metan. Pokazat ću ti. Ako želiš da naučiš pravilno da šiješ, upiši se kod nas na smer tehničar modela rodeće. Sastavit ću šav sedala. Kakva je ovo mašina? Ovo je mašina kojom se opšivaju krajevi da ne bi se oparalo kada se tokom nošenja i tokom pranja. Ja sam Albijana Martina i sada ću našim vrti cipce. Na hrvatski i sada ću da opšujem bočni šav i šav korak. Ja sam Čarovik Stefanija, sastavljat ću bočne šavove prednjeg i zadnjeg dela 1 cm. Zovem se Neda Mešić i na par metrima je karakteristično što na bočnom delu imaju ukrasni šav. Sad ćemo pokazati kako se to šije. Sad se na tabako što sastavlja, pokazat ćemo kako se sastavlja i u šavove koraka. Sada ću sastaviti šav koje sam sastavit ću odneti da razmeglam. Zovem se Sabina, ja sam
kajice koje služe za držanje kajša. Ovo ću našiti na prednji i zadnji deo. Ja sam Tamara Bilbija. Ja ću da našem pojas preko ovih gajkica, pošto je koleginica popeglala. Evo ovako, inače to trebalo, kao da je. I onda ispadne ovako. Vidim da su pantalone skoro gotove. Da, jesu. Ja se zovem Karolina Vašar i ostalo je samo da porubim dužinu, na dužini nogavice porub. I to je to. Ove pantalone su tamno plave. Ove su pantalone još sirove. Kada se izvrši kamenovanje, one će izgledati ovako. Bilo nam je lepo u hemijskoj tehnološkoj školi. Nadam se da ste naučili nešto od nas. Da, naučili smo kako se prave ženske pantalone. Gde ste mi krenuli? Mi smo došli da mešamo. A ko ste vi? Mi smo treći razred učiteljice Svetlane. Da čujemo vaše imena. Jelena. Jovana. Lea. Ivana. Anastasija. Tara. Dragana. Helena. Nadja. Iris. Sara. Milena. Izvolite, da vidimo vaš ples. Vidimo se u sljedećoj emisiji.